Ćao, tetka. Dobar dan, šta ćete popiti? Šta god, samo dok ubija. Ti ovo zoveš žestoko. Daj žestoko. Aha. Da. Šta je ovo, je li ovo najjače? Daj mi mišomor, daj mi cijanid, daj mi živu sodu, hoću se ubijem! A zašto toliko piješ? Rekla je, kupi pinhle, raus. Nemoj da se nerviraš. Žena ima koliko god hoćeš. Kao što kaže u onoj pesmi na radiju. Opusti se i uživaj. Ima žena koliko hoćeš, čoveče, opusti se, naći ćeš novu ženu. Ne treba meni druga žena. Za mene je ona bila jedna jedina. Pa ako je tako, ako smo dotle došli, onda u tom slučaju imam jedno piće za ovu specijalnu priliku koje stvarno ubija. Daj mi to piće. Da li je to vaša konačna odluka? Da! Šta ubiče? Šta si mi dao, čoveče? Zrenjaninska voda. Ubija još od 2004. godine. Što bi mladi rekli, Zrenđa ubiva.